da mi stvara sve ovo tenziju. Ne mogu da podnesem da sutra ako budeš sa nekim drugim. Pa nije smiješno, Filipe, majke. Važno mi se da znam kakav si i znam da ćeš nešto da uradiš. I da će ja da budem povređen opet. Znaš da me ošmigat malo majoneza, molim te, brat. Ma mrvicu samo. A hoćeš da mi umutiš ono? Ko je? Jaje? Da. Hvala ti puno. Samo da nađem negde kašičicu. Da, ali malo samo kašičicu. Šta? Da jedem ono slatko, kao puding ispadne jaje i šećer. Šta sad neš da jedeš? Mogu, nisam gladna, jedem isto slatko. A? Ne, ne. Neću samo upadnut, jedan čokoladicu, mora biti tamo. Ne, uzet ću ovo. Ne moraš sada tražiš, kasno. Šta? Znam. Samo ona abeceda i abeceda, nema ona najobičnija i pileća ona, baš, baš. Pa, neće ništa bude, ne mogu se kockati. To pogotovo toliko malo, ali... Marina, oči, kako odeš da mi daš tu kašičicu? Čija je? Guri ovo samo vod. Učenik Filip nije vratio ovaj... Šta ti Filip nije vratio? Nisam očekao. Ja ću samo da mi Zvezdan umuti. Šta ti umutiš? Jaje. Iše, hoćeš? Sada ćeš ako ješ te oblačiš. Majo, vidiš sam. Možeš samo da staš tipa malo vode. To plačiš ja. Ništa iznervirao se, stvari mi tenziju ova lisica. Lisica? Da. Plašim se da ne uradi nešto. Ma kako, ovo najgore moguće, bijeli kruh.